To su jednostavno rutinske stvari koje međunarodne institucije organizuju povodom izbora. Pretpostavljam da će uz Kosovsku policiju i dodati pripadnici EULEX-a i KFOR-a sigurno razraditi jedan operativni plan i da će, kako bi osigurali da izborni dan prođe bez incidenata. Ja lično ne očekujem da će se desi neki incident, s obzirom da dosta i srpskih stranaka učestvuje na ovim parlamentarnim izborima, tako da, a sa druge strane imamo recimo, iako imamo neku, ajde da kažem tako, zapaljivu retoriku nekih u predizbornoj kampanji, mislim da je to uobičajena stvar u predizbornoj kampanji kako na Kosovu, tako i svuda u svetu, tako da ja lično ne očekujem da će biti nekih većih bezbednosnih problema. Mislim da su operativni planovi svi napravljeni, mislim da je i CIK odradio takođe operativni plan kako će da prođe izborni dan, tako da ja lično očekujem da izborni dan prođe zaista mirno, a na kraju krajeva vidjet ćemo kako će sve to proteći.